Poslovi su kao i svake godine u ovom periodu, znači priprema pred zimu, obilazak, trafostanica, remont i revizije u beznadzornom stanju. Trudimo se u poslednjih godina, to uspevamo da znači te radove naši kupci u dobrom delu ne primećuju. Govorimo o radovima na trafostanicama 35-10, kojih ima poprilično već 17-ak na našem području. Ali to su radovi koji će dovesti do toga, mi očekujemo da zimski period prođemo i bude bez bilo kakvih problema, a to je i neka zakonska obaveza sa druge strane. Domaćinsko poslovanje. Vratit ću se, nisam vas pitao, kad bi počelo polaganje kablova? Kablove mi već polažemo, jednu deonicu smo već položili, sutra prekosutra se nastavljaju radovi da bi se stvorili uslovi da se što pre i ovaj rov zatrpa i da se ovo dovede u pređašnje stanje, a očekujemo da će se i ozeleniti tamo na proleću. Sigurno. Mnogo vam hvala. Hvala vam.